Пиноккио, каков нос? Nemoguće je zaspati u stoliku cvrčanje. Netko mu treba objasniti. Gospod Cvrčak, treba mu odmor. Ja sam beba u razvoju, znate? Bokoni! Što je, ni vi ne možete spavati? Taj cvrči, cvrči, zvuk mi se vrti po glavi! Ma što li je cvrčku tome? Treba opomenu da bome. Mislim da buka stiže od tamo. Nešto se zbiva u Storylandu. Spava mi se. Nekoć davno je živjela jedna beba koja je stalno lagala, kao lutka iz priče. Hej, gle, on je! Nevjerojatno! Mi odlazimo. Da, uvijek ista priča. Ne odlazite! Ne znam gdje mi je lutka. Da, da, naravno. Kad ju nađem, izvešću vam predstavu. Obećavam. Je li to moguće? Nos mu raste kod drveće. Ha, ha, da, baš cool. To se stalno događa. Nije li fora? Gle, rekao je da je izgubio lutku, no zapravo je drži. Istina! Da vidimo. Kako se zoveš? Ja sam Pinokio. Pinokio, tvoja lutka je iza tebe. O, a tu je. Nisam znao. Neuredan sam. Baš čudno. Opet mu je narastao nos. Pa sad kad imaš lutku, možeš početi sa predstavom. Da, da. Ne mogu, zato jer sam prehlađen. Da, jako sam prehlađen. Čeha! Ovo je jako sumnjivo. Mislim da netko laže. Izmjerit ću ti temperaturu. Wow! Ne imaš temperaturu. Pinokio bolestan nije. Ulazna zavije. Zašto toliko lažeš? Ja ne lažem. Hej, pazi. Uvijek kad slažeš, naraste ti nos. Ne, ne, ne. Nije tako. U cijelom životu nisam rekao ni jednu jedinu laž. Kunim se. Opa, gled kako raste. Tako je velik. Ne vidim ga, no baš cool. Što kažete da... Pazi! Toliko je velik da stalno nešto zapne za njega. Da, izgledačko vješalica. Dug je toliko da po njemu možeš hodati ko po užetu. Hej, siđi s mog nosa, malo poštovanja. O ne, krik. Krik, oprosti. Krik, nisam htio. O, zapeo sam. Baš zabadaš nos. Krik, jesi li dobro? Kaže da moj nos blokira ulaz, pa svjetlost ne prolazi i mračno je. Ojadničak, upašen je. Molim vas, pomozite spasiti Krika. Pa naravno. Na jedan, dva i... Krik! Vidiš što se dogodi kad lažeš? Laži donose nevolje. I nos duži od fantasy slapa. Pa, iskreno, imam dobar razlog za toliko laži. Lagao sam jer se natječem u skoku s motkom i trebam dugu motku. Pa, za skakanje s nosom trebaš biti malo čuk-čuk. Ma, samo još nikad nisam pobjedio i želio sam u nečem biti najbolji. Ali koji je smisao laganja za to? Kada možeš biti najbolji lutkar i usrećiti prijatelje. Istina, povrijedio sam prijatelje svojim laganjem, a i vas. Zapravo, bez pobjede na natjecanju mogu, no bez prijatelja ne. O, moj nos! Gle, rekao je istinu! I sam možeš izvesti svoju predstavu. Da, jedva čekam iznenaditi prijatelje. Možda ispričam priču u bebići, nos nikad nije prestao rasti. Hvala, bebe. Storyland Magic Tears! Pinokijev nos tako smanjio se, on više ne laže znaj. I osvojio je nagradu za prijatelja naj. Gle, sve mirci! Hej, prestani lagati jer će ti nos danas ko Pinokiju! I tu je kraj ovoj pustolovini.